menjanje poslovnog okruženja i nametanje nekih novih prioriteta kada je u pitanju poslovanje. Danas je veoma važno pratiti promene koje se dešavaju neverovatnom brzinom, te smo u goste pozvali čoveka kome je to pošlo za rukom i koji može da nam da korisne savete kada je u pitanju digitalna revolucija. Naš gost je Branislav Vujović, osnivač i predsjednik kompanije New Frontier Group, koja je jedna od najbrže rastućih kompanija u oblasti IT usluga na svetu. Dobro jutro i dobrodošli. Bolje vas našao, dobro jutro. Dobro jutro. Šta je zapravo digitalna revolucija i šta ona sa sobom nosi? Vidite, digitalna revolucija ima dve reči u sebi, digitalna i revolucija. Što se tiče digitalne, svi vi koristite telefone, novi način dobijanja informacija, čak i prenosa informacija i vaša stanica, televizijska stanica to koristi i može da se gleda u celom svetu. A drugi deo je revolucija i mislim da je tu ključna stvar zato što mi ne shvatamo da se radi o revoluciji. Mi prihvatamo te novine i uključujemo ih u stare postupke i procese i to nam otežava da napravimo ono što je neophodno. A u revoluciji se sve menja, i zakoni, i način kako radite, utiče i na socijalno i na ekonomski život. Tako da mislim da je poenta u tome da shvatimo da je stvarno revolucija i da se sve potpuno menja. Koje su prednosti digitalne transformacije? Ajmo da samo razjasnimo zašto je potrebna digitalna transformacija. Znači, imate nekoliko mogućnosti. Digitalna revolucija je i opasnost, a i mogućnost. A opasnost je za stare firme koje rade po starim postupcima i procesima koje dolaze iz industrijskog vremena. Da se neće prilagoditi tom novom. Tako je. Uzmite vaš primer, sigurno imate mobilne telefone, imate WhatsApp na telefonu, imate Viber, imate Skype. Gledajte, Telekom Srbije mora, i kao i sve druge telekom kompanije ovde, moraju da plaćaju licencu, moraju da plaćaju opremu, jako mnogo investiraju da bi mogli da vam pruže tu uslugu. A WhatsApp, oni imaju 30 inženjera i 20 još dodatno ljudi, nemaju nikakvu opremu, samo su napravili program koji radi, niti plaćaju bilo kakav porez u Srbiji, niti u bilo kojoj drugoj zemlji. I ta dva načina su totalno, dok Telekom radi po zakonima industrijskog poslovanja, WhatsApp je potpuno novi, jedna aplikacija koja u celom svetu radi. I WhatsApp ugrožava i uzima deo prometa i profita od svih telekoma. I takvih primjera ima jako mnogo. A kako oni uzimaju novac od toga? Pa evo, pogledajte. Prva stvar je u digitalnoj revoluciji se i dešava to da je sada kupac, znači customer u centru. To do sada nije bilo. Daću vam jedan primjer koji ja najviše volim. U američkim filmovima vi imate vrlo često najbolji prodavac na svetu je onaj što vam prodaje automobile. Znate onu sliku, jako mnogo parkiranih automobila na parkiralištu. To je i najčešća scena, da. Da, porodica ulazi, on će njih da prevari i već trlja ruke kako će da ih prevari da im proda loš automobil za najviše moguće para. Da? Vi to više ne možete da uradite. Ako uđete s mobilnim telefonom na taj isti parking, znaćete koliko takav auto košta kod komšije, koliko košta u sledećem selu, koliko košta u sledećem gradu, kakav ugovor treba da dobijete, kako može da vas prevari, dobit ćete informaciju o tom čoveku, da li je taj čovek dobar ili nije, kako je pomogao drugim kupcima i više ne možete to da napravite na taj isti način. Znači sve se zna? Sve se zna, tačno. I to i jeste osnova. Digitalna revolucija je donela da vam je kupac u centru, da morate da budete transparentni, znači morate da date sve informacije i to i jeste jedan od problema industrijskih preduzeća. Pogledajte na internetu, sada kad vi odete, hoćete kupite stan, evo vam i Beograd na vodi, ne daju vam tačnu cenu stana, ne daju vam planove stana. Ti će ljudi nestati, zato što vi morate da date kompletnu informaciju, vi morate meni da verujete da bi od mene kupili. To poverenje je izuzetno važno za digitalni način poslovanja. I činjenica je da još uvek smo u tom prelaznom periodu. Znate, u vreme industrijske revolucije trajalo je 100 godina da se prilagode zakoni tom novom načinu poslovanja. I sada je isto to. Imate tu rupe u zakonima, zakoni nisu prilagođeni tom digitalnom poslovanju, još uvek su industrijski i to će se menjati i sad je šansa da svi ostvare i da nađu svoje mesto u toj industrijskoj da prelasku iz industrijske u digitalnu revoluciju. A sad ću vas pitati sa čime ste se vi suočavali, jer prije 8 godina sve je počelo tako što ste otvorili jednu kancelariju u Beču koja je bila tada prazna i osnovali ste New Frontier Group. Sada, nakon 8 godina, imate 2000 zaposlenih, biznis u 17 zemalja, 25 članica u grupi.
a upravo vaša firma spada u top 10 IT kompanija u centralnoj i istočnoj Evropi. Kako ste to ostvarili i koji su problemi s kojima ste se suočavali u tih 8 godina, jer ste sad čini mi se naveli neke od tih problema? Tako je. Pa vidite, naša ideja je bila da u našoj sredini, u centralnoj i istočnoj Evropi, postoji jako puno multinacionalnih kompanija, ali oni guraju strategiju koju donose iz nekog Vašingtona ili Njujorka, gde im je headquarter, gde je njihova centrala, i ne uzimaju u obzir neke lokalne specifičnosti tržišta ovog lokalnog. Mi smo radili, ceo tim koji je osnovao New Frontier Group, mi smo radili u velikim multinacionalnim kompanijama, u EMC-u, u CA-u, vodili centralnu i istočnu Evropu i videli smo da postoje te dve vrste firmi. Znači, multinacionalne koje sve guraju od ozgo i lokalne koje su vrlo bliske customere, razumiju šta vi hoćete, ali nemaju strategiju i nemaju taj način da upravljaju prodajom kao što upravljaju multinacionalne. I mi smo hteli to da spojimo posle velikog broja godina rada u multinacionalnim kompanijama, da to iskustvo prenesemo ovde i krenuli smo u Beču. Imali smo, čak smo iz IKEA uzimali nameštaj i sami ga sastavljali, bili smo pravi start-up i prva mašina inače koju smo kupili, i to nam je banka odala priznanje za to, je bila u stvari kafe mašina. Jer smo prvo se dogovorili kupimo kafe mašinu. Posle su se smejali i rekli za dobar start-up, da, uz dobar start-up uvek ide kafe mašina, uvek su me citirali to. Ali problema ima jako mnogo, zato što mi baš radimo sa velikim preduzećima i mi vidimo kako digitalna revolucija predstavlja opasnost za njih i mi zato i definišemo i pokušavamo da im pomognemo naprave digitalnu transformaciju, da prihvate, da se odbrane od tih start-upova, od tih novih ideja i da nastave da rade i dalje i da prave dobar prihod kroz svoje poslovanje koristeći digitalne tehnologije. Koliko je, evo sad kad pričate i rekli ste i svoje iskustva, šta možete da kažete, koliko je IT sektor velika šansa za Srbiju? A vidite, prva stvar, kad govorimo o digitalnoj revoluciji, digitalnoj transformaciji, morate da razumete jednu stvar, jeste to podstaknuto tehnologijom, jeste to bazirano na tehnologiji, ali da bi napravili nešto, vi morate da promenite vaš biznis model. Daću vam neki primer, recimo, Mercedes imao je problema sa smart automobilima, znate, ove fine, male smart automobile, 2008. godine smart automobili su postali preskupi, jer je bila kriza, a to je drugi ili treći automobil u familiji i počeo je manje da se prodaje. I oni su seli i razmislili šta će da rade i onda su uzeli automobil, industrijski proizvod, i pretvorili ga u digitalni servis. Kako su to uradili? Napravili su novu firmu koja se zove Car2Go, parkirali 500 automobila takvih smart u Beču, u centru grada, dogovorili se sa gradskom upravom, platili parking za sve njih, stavili jedan uređaj na staklo automobila i vi ste mogli da se prijavite online, dobijete karticu, tom karticom možete otvoriti bilo koji od tih 500 automobila, da ga vozite koliko god hoćete, da ga ostavite gde god hoćete u Beču i posle toga vam naplate po minutu onoliko koliko ste koristili, 30 centi po minutu. I tako su pretvorili automobil koji je industrijski proizvod u digitalni servis i sad vrlo uspešno posluju. Napravili su 25 gradova u svetu po 500 automobila, oni godišnje 12 do 15.000 automobila. Tako je. I to i jeste stvar. Pa imate i ovde Cineplex. Cineplex je nekad, vi kad idete u bioskop, pre nisu znali ko ste vi. Niti ih je to interesovalo. I reklamirali su se na Pinku, reklamirali su se po billboardovima, a onda su uveli, Cineplex je uveo da možete kupiti kartu preko interneta i da rezervišete mesto. Sve mi je usluga bolja, vi vidite tačno u sali gde ćete da sedite, ali morate dati ime i prezime. I onda vas znaju tačno ko ste vi, kakve filmove gledate, kada vodite familiju, počeli su loyalty kartice, tako dalje. I sad odjednom oni više ne moraju da se reklamiraju. Kad dođe James Bond, pošto vi gledate stalno James Bond, oni vas pozovu da dođete da gledate James Bond, pa onda mogu da vam prodaju majicu, pa mogu da vam prodaju muziku, pa mogu da vam posle toga, sad su došli dotle, da vam posle prodaju čak i filmove, da možete ih skineti. Je li srpska privreda spremna da prihvati novi model poslovanja? Jeste da vam kažem, svaka privreda je spremna i nije spremna. Stvar je u mentalitetu i ovaj problem oko ovo što ste vi pitali, da li je to IT problem ili je to problem poslovanja? Ljudi koji vode firme moraju da shvate da je to problem biznis modela, to je problem poslovnog modela, mora da promene svoj poslovni model. Šta vam se dešava sad u bankama? Imate
po 100, po 200 ljudi u bankama koji se bave jednim procesom, zato što je sve, da kažem, na papiru. Postoje sad male firmice, start-upovi, koji ih ugrožavaju tako što sve algoritmizuju. Imate sada firme koje za 15 sekundi odluče da li će da vam daju kredit i u 10 minuta vi dobijete novac na svom računu bez ikakve intervencije ljudi. Gledaju s kim se družite na Facebooku, gledaju šta sve radite, 20.000 tačaka gledaju i odobravaju neki manji kredit, ali odobravaju vam kredit u 3 minuta. A banke imaju za to 100 ljudi. I svi procesi i u bankama, i u Telekomu, i u drugim firmama se polako algoritmizuju. Sve postaje automatizovano. Kad vi krenete iz Beča, ako idete u Evropsku uniju negde letite, na aerodromu ne morate da vidite ni jednu osobu. Bar kod čitač na ulazu, bar kod čitač na gejtu. Mene to malo plaši. Ja ipak bih volila da viđem osobe i ljude. Slažem se, vi ste potpuno u pravu i imaju dve... Viđeš putnike ostale. Neka. Ne moramo baš sve da zamenimo, ali svakako možemo da poboljšamo kvalitet funkcionisanja i uopšte življenja. Ne, pazite, nije pitanje da sve zamenite. Pitanje je ako vaša konkurencija sve zameni, da li vi možete da izdržite da plaćate ljude. Nije stvar u tome da li vi to volite ili ne volite. I postoji u svetu, sada imaju 3 struje, jedna kaže internet i digitalna tehnologija je loša, zato što se gube radna mesta, jedna kaže tako je bilo i u industrijskoj revoluciji, sećate se, su uništavali mašine, oduzimaju radna mesta, a posle je bilo dovoljno posla, i treći koji kažu da u rukama vlasnika Google-a, Apple-a i tako dalje se koncentriše bogatstvo sve više i više, oni kontrolišu ceo svet i mi znamo da nas veliki brat gleda. Posmatra. Sve vreme. Znamo opasnosti ako to bude neki loš veliki brat. Ako bude dobar... Ovako dok nas samo gleda, neka gleda. Tako je, tako je. Dobro, da li je sve u redu što se tiče zakona? Šta tu treba menjati? Pa to je veliki problem i kažem vam, zakoni će se menjati još godinama i postavlja se pitanje, evo mi kao Srbija, kao zemlja koja konkuriše da uđe u Evropsku zajednicu, mi se borimo da prilagodimo naše zakone zakonima Evropske unije. Da? Ali ako bi želeli da u ovoj oblasti, u digitalnoj, da iskoristimo digitalnu revoluciju, bilo bi neophodno da mi preskočimo te zakone, da malo i rizikujemo i da napravimo neke zakone koji će više da budu prilagođeni tom digitalnom poslovanju. Neophodno je zakone menjati. Vi znate da postoji zakon u Srbiji o elektronskom potpisu. Narodna banka Srbije to ne dozvoljava. Još uvek se traži od banaka i papiri i sve ostalo. Mi moramo to da promenimo i da brže reagujemo i da se prilagodimo tim novim načinima poslovanja, jer će to pomoći da krenemo u tu digitalnu sferu rada. Hvala vam što ste bili naš gost. Otvorili smo neke vrlo interesantne teme, pa sam sigurna da ćemo se družiti još koji put, da nastavimo sa tim temama. Hvala i vama na pozivu i bit će mi drago uvek da o tome razgovaramo.